U duhu starog dobrog običaja, Mladinska knjiga će i ovog leta obradovati lepim i vrednim poklonom svoje čitaoce. O samoj akciji nešto više reći će nam Igor Martić. Pošto je završena akcija prodaje knjige Čudesna Srbija po promotivnoj ceni, Mladinska knjiga Beograd je za kupce ovog izdanja osmislila novu i izuzetno zanimljivu akciju. U nastupajućem periodu uz ograničen tiraž Čudesne Srbije svi kupci će dobiti i vredan poklon. Radi se o digitalnom fotoaparatu Fuji koji pravi fotografije u rezoluciji od 10 megapiksela i ovako opremljeni naši čitaoci će moći da daju svoj doprinos misiji spasavanja zaista Čudesne Srbije od prolaznosti i zaborava. Kao što je već poznato, Čudesna Srbija nije samo putopis i ode lepotama Srbije, nego i svojevrstan apel da više cenimo i povedemo računa o onome što je naše i što ostavljamo potomstvu. Jednostavno, ovo je knjiga koja zaslužuje počasno mesto u biblioteci svake porodice. Čudesna Srbija je knjiga kojoj ćete se stalno vraćati, bilo u želji da saznate nešto novo, bilo da dopunite nekim sopstvenim iskustvom, što će vam uz ovaj vredan poklon biti mnogo lakše. Cena knjige je 9.490 dinara i možete je kupiti na 6 mesečnih rata, a uz ovaj vredan poklon smatramo da je ovo više nego atraktivna ponuda. Knjigu sa poklonom možete kupiti u knjižarama Mladinske knjige ili pozivam na broj 011 22 57 022, a Čudesnu Srbiju možete prelistati i na našem web sajtu mladinska.rs. Mladinska knjiga je već dokazala da se čitanje isplati, pa neka se isplati još više.